dobra noć, nedeljna, ona nezgodna nedeljna noć u kojoj je tako vruće. Teško je doći do daha u ovakvom trenutku, kada je u vama 40 stepeni neprekidno. Reklo bi se da je ona stara pesma i grupe. Skoro idealna, pa ipak nije baš tako. Čak i u vruće nedeljno jutro, kad se probudite sa fenomenalnim pušenjem, to je pravo zadovoljstvo. Se probudite, a vam dudla. To je prekrasan osjećaj. Čovjek bi pomislio, mira nedeljni dan stiže, počeo lepo dan. Kad? U stvari već sinoć, krknuše Trumpa. Siroti Trumpa krknuše. I sad si pričaju o tom Trumpu, ja bih pričao o pušenju, kao je bilo jutro se ovo, jer to je bilo stvarno onako čaravajuće. Bolje mi se stezalo od zadovoljstva, čini mi se. Ali koknuše Trumpa, sa što da radimo. To je zanimljivo, zašto bi neko htio da kopne Trumpa? Neka neimenovana duboka država. Duboka država. Tako smo se navikli na neke pojmove, kao da su oni od uvek bili tu, sad kao duboka država. To su valjda oni koji su u stanju glavu da nam otkinu, a mi da i dalje u stvari ništa od toga ne primećujemo i da... I da kažemo, da, okej, duboka država, da, znamo o čemu to govorimo, to je, u stvari, oni kojima mi ne možemo ništa, nego oni vladaju po svome, jer oni se nalaze na bregu, jer ga što bi rekao predsednik ovdašnje, te onda, pošto se nalaze na bregu, oni imaju sve informacije, a imaju, boga mi, sredstava da vas ušutkaju svakom trenutku, to je jedino. I reče ono, nomad, kaže, ako mogu meni ovo da urade, pa mogu da urade svima. I da definitivno, ne samo da mogu njemu, nego su već od uvek mogli da urade i njemu i svima. To nije stvar uopšte nekakvog istorijskog događanja, to je jedna već prilično duga istorijska konstanta u kojoj se u jednom delu sveta zapravo sve dešava na način na koji je to zapravo iz centra kulture, to je kolonijalizam, tamo preko bare poznat kao Divlji zapad, na primjer, recimo. I onda je došao sa Divljeg zapada i šta je dobio? Pa dobio je pravila Divljeg zapada, to je ko umije njemu dvije ili ga ubi ga dok se ne digne i ostalo. Što su nekad govorila deca u Srbiji, udri vuci, kidaj tuci ili tako nekako. I onda je to jedan ambijent koji smo proglasili gotovo za prirodan, kao normalno da se ljudi kolju na smrti, pošto... Šta ima veze, svi hoćemo da imamo više. Ko kaže da hoćemo da imamo svi više? Ja vam se svim dovoljno da mi ne treba više. Kako da kažem? I da mi treba više, treba mi malo. I opet mogu sebi da smatram razmaženim. Ali nekima zaista treba više i Donald Trump je svakako neko od onih kojima je uvek trebalo više, koji ne pripada logici ljudi nego logici kapitala, jel? Koji zna da veći kapitali jede manji kapitali i koji zna da jesu zapravo kapitali koji su trenutno na raspolaganju s jednim američkim državama zapravo nešto nerealno. Da su oni čisto fiktivni kapital koji zapravo samo pod uslovom da verujete u njega funkcioniše. Čim prestanete da verujete u njega, on vam se jasno pokaže kao nešto što ne funkcioniše. Slično je kao sa Bitcoinom, tako je Bitcoin. Za one koje veruju, Bitcoin radi nešto, za one koje ne veruju, to je čista prevara. I to jeste tako. Tako je i ovo, zapravo. I vidimo da to, međutim, poprima nekakve šire, da kažemo, zaseke. Nekako to prelazi preko jedne pretnje koja se nalazi usred Balkana, koja se pretvara, koja je drška nekog velikog srpa koji treba nekome da odseče glavu,
a onda se prostire odatle do, ovaj, kako se zove, do Sjedinjenih Američkih Država. Ma da, evo vidimo, šta bismo rekli, zar to se nije isto desilo u Iranu, jer bi to, kako god da se doživio, ovaj, to, to su tuđe posla, jel? Da svi oni koji se zapravo suprotstave objektivnom poretku stvari, koji zamišlja samo da je objektivan i da je poredak stvari pre svega, ovaj, jer poredak stvari se ne diktira objektivnošću, nego se diktira silom u, njihovo, u njihovom shvatanju sveta. Tamo se onda i to i rešava na taj način, te onda vidimo da neko ko mnogo ovaj priča, u stvari može da bude u situaciji da ili inscenira svoje, svoje smaknuće, koja je to ispadne slučajno loša, ili pak da zaista doživi, što je mnogo verovatnije, ovaj, pokušaj ubistva. I da stvar bude zanimljivija, ovaj, onaj drugi koji je pokušao da ga ubije, kaže, e, ja stvarno mi je žao ovaj, što se to dogodilo uopšte. I nema sumnje da mu je žao, zaista. I meni je žao što, mislim, nije meni žao, nego mogu bi da mi bude žao, na primjer, da sam demokrat u Americi. Žao, bi, žao mi je što ga nisu ubili, na primjer. Mislim, stvarno, moje brige sve to su ovaj, uložene i tako. Kakvog značaja za nas uopšte ima to što neko pokuša da ubije Trumpa? Sad svi pričaju, evo, gledamo noće sa ovaj, svuda se crveni kajroni i svuda se... Pogrešno govori o pokušaju ubistva Donalda Trumpa. Taj nesimpatični čovjek koji je inače učestvovao u zabavama kod Jeffrey Epsteina ovaj, sa svim ovim ostalim pedrašima, ovaj, to je... Ne vidimo, ne vidimo zašto on toliko... Šta je on tu? To on kao nosi neku ideju, pa... Gde smo čuli neku Trumpovu ideju? Sve Trumpove ideje su ideje od jedne rečenice koje su isputi nesuviste, kao ja bih rešio ukrajinski problem za jedan dan. Tako je, Trump je sad, mislim, jedina mogućnost kada kažeš tako nešto jeste da uvociš lepo da pokupiš sve svoje govne iz Ukrajine, da ih izneseš i da odeš, jebote, mislim, da te noge nose, jebote. Šta imamo jednog zlog dedu, pa imamo još jednog zlog dedu, jebote, mislim, koji... Ono man nas je naterao na nekakve ustupke Izraelu, Šiptarima, trte mrter, mislim. Najbolje da u Americi izbije građanski rat. To je jedina dobra opcija za Srbe. I da se produži ovo ubrzano, ako može, ovaj, ova deklinacija koja je, da njima postane vidljive, da ih zahvati panika, jer naročito bih volao da je Evropljani zahvati panika, oni su mi ipak mnogo simpatičniji, ovaj, da ih sadistički posmatram ovaj, o njihove patnje, to odvratno razmaženo stanovništvo Evrope. Ovaj. Bivši kolonijalisti koji su izgubili životne sokove, jer su ih potrošili krajem 19. veka tamo. Da. I sada imaju samo proteze, jer bi, bilo su proteze neke topovi, rakete, bilo su proteze neke ovaj, pilule za erekciju, bilo da su proteze neke proteze stradalih u boju, bilo da su proteze nekakvi opšti nadomesci nečega, kako to Derrida kaže, ovaj, nečega što nam generalno fali, jer ne vredi više nikom ni da zajebavamo da mu fali nekoliko santimetara. Ovaj, izgleda da je mnogo važnije da, da postoji nekakav generalni nedostatak koji prevazilazi taj, taj stidak. Jer, ali to kako je Trump držao miting, gde je držao miting ispred nekakve straćare, je bilo neke bezvezne uz koju se popeo navodni terorista, koji, mislim, vidi se da je praćka urađena tako da čim ovaj izvrši, odnosno izvrši to pucanje, da on sam bude ubijen, taj kruks, je bilo, mislim, pazite, kruks, je bilo, kruk već je dovoljno, ovaj, to je samo množina od kruk, znači lopov, prevarant, ovaj, secikesa otprilike, to je kruk. Bio je čak i onaj ministar britanskih inostranih poslova, David Cook, ne, to je bio Cook ili je bio kruk, ko bi znao, svi su oni krukovi, znači secikesi i tako nešto.
sam Donald Trump nema sumnje da predstavlja nešto što je ipak različito u odnosu na američke mainstream demokratske stranke. I taj mainstream nije samo mainstream demokratske stranke, nego je generalno američki mainstream. Tako da svi ovi nesrećnici koji tamo žive, misle da žive u najboljoj zemlji na svetu, zato što nikada ne idu nikuda. Gde je nešto drugačije od one ponude. U reklamnim spotovima ili nečemu je on. Gde zapravo dođeš i vidiš ono što ti stoji u poruci. Dobiješ samo to i onda se vratiš i kažeš, aha, bio sam tamo gde mi je još bolje nego ovde, ali ovde najbolje. I onda oni bednici koji se tuku po ulicama ili oni još gori bednici koji spavaju po ulicama i misle da i dalje žive u najbolje zemlje na svetu. Kakav paradoks, ali paradoks je takav da okrajemo, obrnemo vlada crno-bela mitologija, to jeste vladaju crna i bela polja, jedna polja koja svetla i osvetljavaju nešto što je navodno neko znanje i neka crna polja koja ne zatamljuju, nego upravo tim nedostatkom pokazuju da postoje tabuji. Tabuji kojima ni naša, ali posebno ne zapadna kultura ne mogu da priđu. A to je pitanje krivice. I to je pitanje ozbiljne krivice. Da stvarno, pošaljite dete u Ameriku, tamo gde ubijaju Trumpa. Da živi među ljudima koji su istrebili čitav kontinent. To mora da su neke dobre ljudi. Mora da oni nikova savest, nikakva veza nema s time. A u stvari, mi treba da budemo potrešeni ovde što je ubijen Trump, to je jedino za nas značajno. Dakle, ako budu neki nemiri, nešto, neko nekog da počne da se ubijaju, to im je najbolje. I ovako očigledno imaju kulturu koja je kultura nasilja i apsolutno promovisanje nasilja, počeli od svih ne samo akcijnih filmova, nego naročito ovih njihovih patriotskih filmova, tipa šta rade policajci, šta rade policajci, šta rade vojnici, šta rade vojnici, teroristi i ostali. Da. I naravno, to potpuno institucionalizovano nasilje koje je zapravo obješeno kao elementaran način života. Onda se predstavlja, onda mora da se uklopi da je sve takav. Tome odgovaraju socijaldarvinističke teorije, to je one koje je zapravo jedan prenaglašeni pojam iz Darvinove teorije, koji čak nije u samoj Darvinove teoriji, nije toliko prenaglašen, nego je te kasnije izdvojen. A to je pojam opstanka vrste, je pretvoreno zapravo u opšti oblik načina života. Kao da je način života zapravo to da zapravo vlada čitava borba. Trump je svakako neko ko je eksponent toga, on je neka vrsta single pobednika u toj velikoj njihovoj ujdurmi koju zovu tržište, mislim, proizvodnja, prodaja. Pošto Trump zapravo predstavlja nešto što je suprotno od onoga što bismo nazvali finansijskim kapitalom, odnosno on imajući nekakav kapital, investira iz kapitala, dok neko drugi ko zapravo uzima mnogo veće novce od samog Trumpa, to zarađuje iz emitovanog novca, koji se zatim pretvara u neku vrstu vrednosti, ili tamo gde još veruju u to da tako nešto postoji. I onda kada se dogodi to da može da svima jednog dana sine pred očima i da kažu, je, kao u carovom novom ruhu, pa car je go zapravo. Jel, svi znamo da je car go, ali izgleda da to niko u Americi još nije rekao. A izgleda i među ovim Evropljanima se to teško razume, iako su svi njihovi teoretičari već sami po sebi doveli do toga da je to nužno izveden zaključak, a ne nekakav probabilitet ili tako nešto. Prosto zapad propada bez obzira da ćemo propasti i mi s njim ili ne. I to ne da propada u nekom dugačkom vremenskom periodu tipa Rim, nego u budućnosti su se svi istorijski procesi ubrzali, on samo ubrzano propada.
Zato su ovakvi događaji za tek nekakve epizode koje traju 2-3 dana. Vidimo da svi kažu, aha, dobro, upucali Trumpa, okej. Mislim, na kraju krajeva preživeo je, šta? Dobro, ovi što su neki poginuli, pa nema veze. Dobro, nema veze, mislim, čoveče, gde držiš miting, jebate, u nekoj šumici, jebate, negde na kraju kog grada u Pensilvaniji, negde u Pičkovcu nekom, jebate, šta li? I još te tamo streljaju ispred jedine zgrade koja postoji ispred tvoje bine, jebate, mislim, to je neverovatno skoro. Pa ne, nema sumnje. Dakle, svi ovi koji sumnjaju to da je to organizovano ubistvo, pa naravno da je obaj organizovano, čime je neko pucao na čoveka. Jel? Pritom vidimo da su meci, da je bilo 5 komada i da su meci još jednog čoveka usmrtili, neke teško povredili. Mislim, ne znam za onaj četvrti, peti, tačno što nisu nam još javili. Da li je namešteno? Pa sve je namešteno, kao što je uvek sve namešteno. Nego to postaje pitanje sada samo daljeg toka događaja, jer ovakav tok događaja nas postavlja pred stvari da zapravo se unutarnja vlast brani silom od unutarnjeg, to jest od stanovništva, konkretno u ovom slučaju ili bar deo stanovništva koje predvodi Trump, da su Amerikanci pametni pa da nađu ti belci neku utehu, tako što bi priznali svoje istoriške zločine i da se s nekim izmire, ali to nije moguće. Najverniji Trumpovi glasači su, ja verujem, ne ovi belci, nego ovi latinosi koji, kako da kažem, su ipak zdraviji od ovih. Namešteno Trumpa, pa normalno da namešteno se. Ko mu namestio, ko namestio, ono kažemo opet duboka država, kakva crna duboka država, mislim. To na onakom mestu ne može da uradi niko, mislim, to može samo ako je cijelo područje zapravo oslepljeno za zapravo viziju dozgo. Zamislite da niko iz Trumpove ekipe nije digao ni jedan dron u vazduh. Ovo je obično male dronove za osmatranje. Da pomalo pokažu skup, da malo onako pogledaju šta ima tu okolo, jer videli bi čoveka koji se usput peo normalno nekim stepenicama. Vjerojatno će se pojaviti su to preko stoje neke snimci ko bi znali. Bilo kako bilo. Da li će neko da odgovori na to? Svako ima nekakve svoje razloge. Ono što se zove beli hrišćanski muškarac, a da nije peder, ja bih ga, mislim, pošto se to ne računa baš u neke muškarce, se njih zapravo i nije većina, njih je malo. Se skupa ovih belaca, belac ima oko 50%, ako ih uzmemo da ih je 50% pedera, onda to, kako znam, pederi su zlikovci, pederi su nekako se bode noževima, mislim, tako i ovde, mislim, ima nekakvi pederi su mu namestili da ga koknu, šta? Nekakve demokrate, ne znam šta, neki izopačeni tipovi koji žive potpuno u drugom svetu. Jedino postoji, inače, zastatak sveta kada su pred kamerom. Da. Kako je smešno govoriti o Bajdenu. Te valjda je bolje govoriti o Bajdenu nego govoriti o Barack Obami, koji je još gori od Bajdena, ja bih joj mislim. Potpuno nastavan tip. Da, pa, šta da radim? Ali zemljacima dobro trče ovaj maraton. A bila bi druga priča da se sad uvlači i Barack Obama. Još ćemo vidjeti da li će se Madame Michelle podjaviti kao eventualna zamena za ovog, koja je stvarno sramota. Mislim, to nikakve veze nema više ni sa činjenicom da je vlast anonimna, ni da je bilo što prosto, i da je figura, i da je gluma, mnogo je loše. Ili mu se valjda oni koji stoje iza njega, barem ovi iz vlade, ako ne, ovi bogataši, zahvaljaju za celo njegovo jastrebarstvo tokom istorije. E sad, ovi naši trumpisti, to je vrlo zajebano. Vrlo je zajebano sa američkim. Šta oni zapravo očekuju da će neko... Ja zaista ne mogu da saživim sa onim kaubojima iz Teksasa. Kakva je to teška stoka, pa to treba... pobiti, to su ubice, mislim, nema ništa gore od toga, to je John Wayne, mislim, to treba onako, kad ga vidiš ti, ono, oni pliznovi, iz onog vica. Prosto je nekako, nekako sve stvari idu nam protiv, ja mislim da postoji svet i postoji germanska rasa koja počinju da poprimaju dramatično velike razlike.
u kome se ne već sada ne može više razumeti kao čovek, ovaj, onaj koji je drugi. Ali to ne je onako pusto teorijski drugi, nego, bukvalno govoreći iz zapadne kulture, i da mu se paradoksalno vrati, da čovek prestaje da bude on sam. Pa i Foucault je govorio o antihumanističkom humanizmu, koji upravo vidimo na delu. On je samo nešto izmenjeniji ili gori tamo gde nije metropola, nego gde je takozvana periferija, u stvari to sve ispada na jedno te isto. Koga briga zapravo? Dobro je da se nešto dogodi u Americi, dobro je da se to demontira polako. I to se očigledno demontira i tu je nekakva bit ovog pokušaja ubistva, to je atentata. Da on pokazuje da se da pukotine nastaju i da su one potpuno vidljive. Jer vi kad na javnoj sceni pređete na ubistva ljudi u Americi koji su eksponenti onoga što čega su u Evropi, recimo, ne znam, Fitzoborn, Vučić ili tako nešto, da se to zapravo događa kao širi proces nego što je sama Amerika, te onda nije ni bitno da li je ko je u pitanju, jel? Znate, ovi koji vole da ekonomišu, oni su, nažalost, uvijek u krivu, zato što ekonomija nikada nije rešenje pitanja, pošto je ekonomija više manje, kako da kažemo, daleko od toga da ima veze sa svojim korenom, kao i demokratija, pa tako i ekonomija nije nikako domostroviteljstvo ili bilo šta, nego je to postala jedna agresivna disciplina sa idejom uvećanja kapitala čemu je podređen gotovo čitav teorijski rad. Pa onda imamo izuzetke, pa vidimo da postoji još nešto, ali uglavnom to je. I sada šta je? Ovo je kao ovaj Trump, šta ima, to je manje para nego što imaju demokrati, ali su žive pare. Kao što je jedan deo takozvanog gold manija, zapravo su žive pare. Za njih gledaju da ne troše ukoliko ne moraju, ali troše ih. I to ih troše do mera ovakve jedne pukotine koja sad postaje sasvim jasna da je pukotina u moći. To jest da se više ne samo ne vlada ostatkom sveta, nego se više ne vlada ni u svojoj sobstvenoj kući, nešto slično ljudskoj svesti, što je pokazao 20. vek. E vidimo da 21. vek pokazuje da Amerika ne samo da nije uspela da postane globalni gospodar, nego nije više gazda ni kod sebe kod kući. Tako da, to su nekakve razlozi zašto govorimo o tome uopšte, bar na ovaj dan, koji je tako lepo, počinjemo se, će nekako tako da se završi. Da, do sledeće one nedelje, kome će možda ubijati već nekog drugog.